odlučila je Srbija da se nikada više ne vrati u vreme kada je bila u vlasništvu tajkuna, odlučila je Srbija da nikad ne zaboravi bahatost i bogatstvo svojih bivših vladara, odlučila je Srbija, odlučila je da pobedi, odlučila je Srbija da je ispravno i pravedno da radnički sin i seljački sin postanu inženjer i general i lekar i sve što svojim radom izbori. Odlučila je Srbija da je pravedno. Odlučila je Srbija da nikada više svoju slobodu ne prepusti, jer zna Srbija da nikada neće biti slobodna ukoliko su na slobodi oni koji su je opljačkali. Odlučila je Srbija da ne ispita 24 privatizacije, već 2224 privatizacije, sve dok ne vrati sve ono što je oteto. Odlučila je Srbija da izabere, odlučila je Srbija da pobedi, odlučila je Srbija da svoj kosmet brani i hrabro i mudro, odlučila je Srbija da ga ne daje ni jednog Srbina na kosmetu, da svako dete sačuva. Odlučila je Srbija da pazi na svoju Vojvodinu, na Vojvodinu koje ne treba plašiti ni republikom ni samostalnošću, Vojvodini koje ne treba pisati neustavne statute, već Vojvodini koja mora da bude i najlepše i najbolje što imamo da ponudimo. Odlučila je Srbija, odlučila je da izabere, odlučila je da pobedi. Odlučila je Srbija da ne zaboravi da ume i da radi i da štedi, ali ne da radi za bahate vladare, već da radi za sebe, da štedi za svoju nerođenu decu. Odlučila je Srbija da krene u susret onome koje je probudio nadu. Odlučila je da se nada. Odlučila je da počne da liči na onog koje je ponudio nadu, da liči na njega marljivošću i upornošću. Odlučila je da bude uz njega, da mu oprosti što je tako težak i tako zabrinut i što je tako teško hvali, a voli je najviše na svetu i voli je više od svega. Odlučila je da izabere najboljeg, odlučila je da bude uz njega, jer i pre njega je bilo i zatvora i policajaca i čuvara i tužilaca i sudija, ali samo je on imao hrabrosti da svojom glavom probudi i policajca i sudiju i tužioca i čuvara. Samo je on imao hrabrosti da svojom glavom i svojom imenom i svojim zdravljem ponudi Srbiji pravo da se nada, da delimo nadu kao zaloga i hleba, da je delimo kao kap vode, da je delimo sa onim koji je nadu probudio, tu nadu da će biti i više posla i više poštenog hleba, da nam deca neće učiti da koračaju na prljavim ulicama, već ulicama na kojima nema dilera, na ulicama na kojima nema droge, da će svoju mladost sa nama ovde i baš ovde provesti. Odlučila je Srbija da izabere, odlučila je da izabere čoveka na koga želi da liči, odlučila je da izabere najbolje, izabrala je Vučića. Predsednik pokreta socijalista Aleksandar Vulin i potpredsednik Predrag Vuletić utorak su u Požarevcu položili venac na grob Slobodana Miloševića i odali počast bivšem predsedniku Jugoslavije i Srbije na osmogodišnjicu njegove smrti. Ja sam danas došao zajedno sa članovima pokreta socijalista da odam poštu prvom demokratski izabranom predsedniku u istoriji Srbije. Slobodan Milošević je vodio Srbiju u teškim vremenima, u vremenima kada je njen sami opstanak bio doveden u pitanje. Slobodan Milošević je umeo da pogreši u izboru svojih prijatelja. Nisu svi njegovi prijatelji bili ni njegovi prijatelji, ni prijatelji Srbije. Ali zato su ga neprijatelji nepogrešivo birali. Svi neprijatelji Slobodana Miloševića su bili istinski neprijatelji, prvo Srbije, pa onda i njega.